U protekle dve nedelje samo tri zahteva građana koje su se odnosile na javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija su upućeni kol centru. Zahteve su se odnosile na kvar na instalacijama i radnici vodovoda su u predviđenom roku, odnosno za 48 sati, rešili problem. U izveštenom periodu izvršeno je 36 mikrobioloških analiza. Radnici javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija su u proteklih 14 dana sanirali 46 havarija na vodovodnoj, odnosno kanalizacionoj mreži. Od tog broja 41 havarija je bila na kućnim priključcima. Direktorka vodovoda Borka Popović saopštila je zameniku predsednika opštine Inđija Siniši Filipoviću da je poslato 125 naloga za isključenje, ali da ni jedno domaćinstvo nije isključeno sa mreže. U proteklih 14 dana potpisano je 13 reprograma, a ukupan dug prema inđijskom vodovodu je oko 4 miliona i 45 hiljada dinara. I pored te cifre, u procentima naplata iznosi 85%. 6. aprila radnici javno komunalnog preduzeća vodovod i kanalizacija počeli su sa ispiranjem i hlorisanjem vodovodne mreže. Prema rečima direktorke Borke Popović, taj posao bi trebao biti završen do 13. aprila. U periodu ispiranja mreže građanima Inđije, Ljukova i Jarkovaca se preporučuje da ne piju gradsku vodu. Posle dvonedeljnog izveštaja vodovoda na dnevni red sistema 48 došao je izveštaj direkcije za izgradnju opštine Inđija. Ukupan broj zahteva građana upućen kol centru koje su nadležnosti direkcije je 38. I ovog puta najveći broj zahteva se odnosio na javnu rasvetu. Radnici direkcije za izgradnju su u izveštenom periodu 137 puta intervenisali na javnoj rasveti, a najveći broj intervencija bio je u naseljenom mestu Novi Karlovci. Budžet direkcije je u protekle dve nedelje od naplate parking mesta povećan za 2 miliona i 200.000 dinara. Pored svojih redovnih aktivnosti, sanacije lokalnih puteva i trotoara, ali i nastavku radova na izgradnji sportske hale, urađen je i operativni plan za regulaciju atmosferskih voda na području opštine Inđija. Posle izveštaja javnih preduzeća vodovod i kanalizacije i direkcije za izgradnju, na dnevni red došao je izveštaj Doma zdravlja, nakon čega je zamenik predsednika opštine Inđija Siniša Filipović doneo obavezujuće zaključke za javna preduzeća i ustanove, ali i za opštinsku upravu. Tako se javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija obavezuje da za 30 dana snimi raspored i stanje ispravnosti čvorišta na vodovodnoj mreži u Inđiji i na osnovu toga sačini program za dovođenje istih do funkcije, odnosno do ispravnosti. Obavezuje se javno komunalno preduzeće vodovod i kanalizacija da blagovremeno preduzima potrebne mere i svoje nadležnosti kako bi za nastupajući period bile obezbeđene potrebne količine vode. Obavezuje se javno preduzeće direkcije za izgradnju opštine Inđija da obeležavanjem brojeva na električnim stubovima osveži ili eventualno obeleži novopostavljene stubove u narednih 30 dana. Obavezuje se opštinska uprava, odeljenje za inspekcijske poslove, da u skladu sa programima direkcije za izgradnju opštine u dovođenju rigola do funkcije operativno prati realizaciju i eventualno ih dopuni svojim prioritetima ukoliko se negde razlikuju. Obavezuje se javno komunalno preduzeće Komunalac da blagovremeno obaveštava građane o rasporedu, rokovima i datumima odnošenja kablastog smeća iz naseljenih mesta opštine Inđija. Isto preduzeće je u obavezi da u narednih 15 dana izvrši obavezu iz 2009. godine i postavi neophodan mobilijar u dvorištu osnovne škole u Čortanovcima. Obavezuje se javno komunalno preduzeće Komunalac da za naredni sastanak sistema 48 dostavi pisanu informaciju o izvršenom radu zimske službe za 2009. i 2010. godinu sa pokazateljima o utroškcima i financijskim efektima. Naredni sastanak funkcionisanja sistema 48 zakazan je za sljedeći petak.